Ma ništa, ne. A? Ne popravljivo. Na, magazin. Magazin. Jebat ću mamu tom što poruke mi ostavlja, nešto mi je pare ukrao. E tom ću jebat mamu. Imaš li farički? Imaš li farički? Aj tiše malo, e! Majko moja, sreća ti rođena, još jednom živa mi bila. I Đedovićeva, da. I Đedovićevoj mami. Hvala. O, ja. Morate sedneti svi za sto. A ne, moj. Mora, brat. Svi za sto, ajde. Ajde za sto, stvarno, da, izbiljni sam, brat. Rekaj, to je za sto. Dragi zadrugari, večeras će se u zadruzi održati velika žurka povodom dočeka Srpske nove godine. Neophodno je da svi budete spremni oko 20:30, a mi se nadamo da ćete se lepo provesti i da ćete uživati. Pozdrav veliki šef! Pozdrav da te vidim! Sve najbolje! Sretan rođendan! Da! I volimo vas puno i veliki pozdrav za nas! Stara majka kuka, svaka mi kukara, da umije!